Pride kao Pride sam po sebi nije cilj, nego je sredstvo za uspostavljanje zadovoljavajućeg nivoa ljudskih prava u Srbiji. Nažalost, to sredstvo nismo bili u mogućnosti da koristimo uvek. To sredstvo je bilo zabranjeno svih ovih godina. Ova godina, nadam se da će nešto promeniti, da ćemo uspeti da imamo Pride i da odemo nekako sa te mrtve tačke korak napred. Za mene Pride predstavlja pre svega slobodu, da u tih 7 dana, koliko traje Nedelja ponosa, prosto LGBT zajednica pokaže i kreativnost i slobodu da izađe u grad i da ima neko svoje sigurno mesto i da se slobodno šetaju i da nekako imamo svoj program, nešto što je nama bitno, što je nama zanimljivo, što je nama atraktivno. Ta 2 sata praktično, to su samo 2 sata, ali simbolično znači da će država i u narednih 365 dana stati iza nas. Održan je Pride, sve je prošlo okej, nije bilo napada, nije bilo tuča, nije bilo razbijenog grada. Je vrlo jasna poruka da je država uspela da izađe na kraj sa ljudima koji su pretili da će razrušiti grad, da će polupati glave ljudima, da će pasti krv. Tako da je to vrlo jedna jasna poruka. Da, oni su sigurni, da oni imaju svoje pravo da se prošetaju toku godine. Ja ne mislim da će se nakon održanog Prajda LGBT populacija osjećati mnogo bolje i da će živeti mnogo bolje i da će se osjećati sigurnije na ulici. Definitivno neće. Biće isto. Taj dan posle Prajda će definitivno svanuti, iako se Pride održao. Mnogi misle da taj dan jednostavno neće svanuti, da će nam pasti nebo na glavu, ali nije tako. Pride će se dogoditi, to je pomak. I to da nije vreme, prosto predugo se sluša za previše stvari u ovoj državi. Nekako mislim da to zaista više izlizana fraza i da to ti ljudi prosto ni ne misle, nego nemaju nikakav drugi argument. Da ne mislim da smo bezobzirni, jer ne mislim da su bezobzirni policajci koji žele da izađe da štrajkuju zato što prosto nemaju opremu u kojoj mogu da rade. Ne mislim da su oni bezobzirni, ali traže svoja prava. Ne mislim da su radnici koji nisu primili plate godinu dana bezobzirni, jer isto tako žele da izađu na ulicu. Ja potpuno podržavam svaku grupaciju ljudi koji žele mirno da protestuju protiv bilo čega. Bezbednosni rizik nije nešto što bi trebalo da zanima nas kao organizatore. Mi smo ravnopravni građani ove države i građanke, tako da bezbednosne rizike, ukoliko postoje, treba rešavati policija i država. A ako to nije u stanju da uradi godinama, onda neka nas obavesti da nije u stanju da to uradi. Što se tiče nekih desničarskih organizacija, ja mislim da su svi otprilike shvatili da oni postoje samo u toku Prajda i da se oni prosto zaista ne pojavljaju tokom godine. Osim kada je Pride i nekako da li njima Pride služi da ih bar neko medijski proprati. Političari od kampanje do kampanje obećavaju različite stvari. Jedne godine nam zabrane Pride, onda sledeće godine kada se idu sa te vlasti, oni kažu da podržavaju Pride i tako to je potpuno jedno kolo koje se vrti non stop u krug. Mi nemamo ni jedan procesuiran slučaj za napade na LGBT osobe, da od toga da smo od 700 napadača Prajda 2001. godine danas dobili 7000, što je inače u Skupštini rekla jedna borkinja za ljudska prava. Mislim da je to jedna jako bitna rečenica gde vidimo da se taj broj uvećao za sve ove godine, a nije se smanjio, što je nekako bilo biologičan sled događaja. Ja mislim da politička odgovornost kod nas, bar u smislu naših stranaka, odavno nema smisla. Nekako taj termin i njegovo pravo značenje, kada primenimo na ovom prostoru, prosto nema smisla. To je samo prosto njihovo pamfletiranje, ništa drugo. Definitivno sam očekivao više i od svake vlasti koja je u međuvremenu bila u situaciji da taj problem reši ili da ga bar pomakne sa mrtve tačke. Svi su obećavali, ali odgovornost je u 15 godina propuštenog života.
Najidealnija šetnja bi bila ona koja postoji recimo u Berlinu sa 1000 nekih pod LGBT grupa, sa silnim fetišima i slično. To je za mene idealan, liberalan Pride, ali sam vrlo svesna da toga ovdje neće biti dugo godina i da će Pride ovdje zaista dugo godina biti politički čin, a ne festival kao što je u nekim naprednijim državama, tako da meni je dovoljno za nedelju da bude jedan lep sunčan dan.